valorizaste. Seti se, da je čovjek tu da voli znaj i da tuga prođe kao tren. Volim nekog, volim Srbiju i sve nas. Svake subote ti seti se da voliš emisiju i sve nas. I zato možda bolje da ne pevaš, da gledaoce ne raste raš. Ajmo mi ono naše, bolje, bolje, bolje. Moje ime je Zoran Kesić, ovo su male scenarističke nesuglasice, ništa strašno. A ovo je emisija koja je konačno predala listu. Evo je, tu su i Vučić, i Pajtić, i Dačić, i Jovanović, i Šešelj, i Tadić, pa tako reći lista nacionalnog jedinstva. Mislim, lista. Više je to spisak. E pa, vreme je da krenemo sve po spisku. Dobrodošli u 24 minuta. Malo, malo, pa eto njih. Većina građana je u fazonu one opet, čemu sad, dokle više. Mnogi misle da je reč o nepotrebnom trošenju vremena, para i strpljenja svih građana, a jedna od najčešćih zamjerki je uvek jedni te isti brendovi. Jer govorim o reklamama. A šta ste vi mislili? Dobro je poznato da položaj novinara u Srbiji nije baš na zavidnom nivou. Pritom ne govorim o cenzuri, ne smem, već pričam o skromnim platama. Mnogi su prinuđeni da rade i dodatne poslove kako bi preživeli. Neki pišu knjige, neki uđu u reality, a neki opet svesni da ne mogu da žive od novinarstva, zaposle se u Informeru. Ipak, čak i od ovoga posljednjeg postoji nešto gore. I ne treba osuđivati, ne rade to iz besa, već od muke. Svi ti novinari koji su primorani da uđu u politiku. Prihvatanjem da budete na listi, je li to znači da odustajete od novinarstva, ćete prestati da pišete? Ne, otkud ja znam? Nemam ja pojma šta će biti dalje. Ti tražite od mene neke procene, znači par mjeseci, mislim. Te onaj meteorit se približava zemlji, pa imate one 9 novih zvezda koje su pronađene. A dobro, rekli ste malo pre da ćete početi da se bavite nekim... Možda, možda da, možda ne. Otkud ja to znam? Na osnovu ovog prvog defilea, rekalo bi se da kandidat ima šarm, držanje, lep osmeh, ali morao bi da poradi malo na personalitiju. Kolega, vidite šta je? Ljudi od političara očekuju neki jasan plan, viziju, program. Pa, čak i ako ga političari nemaju, ljudi očekuju da ovi samouvereno, odlučno isfoliraju da imaju. Posljednja stvar koju potencijalni birač želi da čuje je otko znam šta će sutra se desiti. Nemam pojma da li će meteorit da udari. A ako već insistirate na tom meteoritu, ovo što ste rekli zvuči malo pa kataklizmično. Bolje je reći, ako nas pogodi meteorit, to je nova šansa za Srbiju, to su nova radna mesta, to je mogućnost stranih investicija naših prijatelja Marsovaca. Jeste čitali izveštaj Evropske komisije ili sadgodišnji izveštaj gospodina Saše Janković kada reču o ljudskim pravima, pravosuđu, odnosu prema medijima? Vidio sam nešto, mislim, fragmentarno sam vidio, znate, ali ja ne volim da se neko ovde u Srbiji, bez obzira ko bio, da se predstavlja kao izaslanik Isusa Hrista, znate, mislim, niko nije savršen, da se mi razumijem, nema savršenosti, nigde, ni u politici, ni kod ljudi, pojedinaca. E sad neko sebi, ovaj, prida značaj, kažem, izaslanika Isusa Hrista na zemlji i onda je on meritum svega i tako dalje. Čekajte, gospodine Lazanski, kako u Srbiji niko nije izaslanik Isusa Hrista? Zar to nije one gore, iznad vas na listi? Pritom ne mislim na Martinovića.
Ali dobro, koliko god nam novi angažman gospodina Lazanskog čudno delovao, možda nije loše imati predstavnika struke među političarima. Krajnje vreme da neko zalegne i za nas, novinare. Pa evo, imamo i novinara Krika, Stevana Dojčinovića. Šta se sa njim dešava? Ako se novinari upuste u neku vrstu kampanje, onda moraju da prihvate da dobijaju... To očekuje linč, šta? Ne, ali da dobijaju i udarce. Ne fizičke, ali to je tako. Ali dobijaju i fizičke. Pa ne, ali... Tako je, gospodine Lazanski. Ne, pričaj sa novinarem, nabodi ga. Ne fizički, ne fizički. Ovo iz Lazanskog očigledno progovara onaj mačo militari. Bio sam tučen i ja sam tu kao fazon. Ako zadaš udarac, morat ćeš i da ga primiš. Ne, fizički, naravno. Ali, sem ovog dobronamernog upozorenja novinarima, bit ćete biveni, ali ne fizički, jel uradio još nešto za našu stvar? Recimo, ako neki medij ili neka istraživačka grupa i tako dalje ulazi u nečiju intimu, porodične odnose i tako dalje, pa šta oni misle, da žive u bezvazdušnom prostoru? A onda će neko ko dohvati nečiju sliku ko se vešao po nekim kukama, to i da objavi. To vam je tako. Dobro, imovina premijera nije lični odnos. Pa... Mislim. Postoji nešto što je na zapadu, takođe, kada je u pitanju politički fair play, nedodirljivo. Da. Ali kod nas toga nema. Režija, prekinite ovo, molim vas, malo mi je bolno ovo da gledam. Mislim, ne fizički. Dakle, poštovane kolege istraživački novinari, najmudrije bi bilo da u duhu fair play-a zaobiđete čačkanje po intimi političara, a zna se šta je intima. Slip ili bokserice? Šta stavljaš od začina u pljesku? Imaš li neprijavljenu imovinu? Da li si namestio neki tender? Dakle, sve ono što je privatna stvar i što nema nikakvog uticaja na građane. A ako ste ipak istraživački smarač, kome je ispod časti da istražuje šta se sinoć desilo na farmi ili koliko je koja starleta platila silikone, e, tako se to radi, Dojčinoviću. Onda bolje odmah izbrišite sve što bi moglo da vas kompromituje. Mada služba to verovatno već ima. Mogu da objasnim ovo. U stvari, mogao sam dok niste videli sliku, sad je već kasno. Hvala. Idemo sada na nešto što sigurno željno iščekujete, na nastavak našeg fenomenalnog serijala započetog prošle nedelje, Zašto su koji moji raspisani izbori? Prošle nedelje premijer je objasnio da na izbore idemo jer želi pun mandat vlade, a ovonedeljni odgovor na pitanje zašto koji moji idemo na izbore stiže upravo sad. Mislim da je pred nama još mnogo toga što treba da uradimo. Ukoliko kojim slučajem, očigledno da je tu u ovom trenutku manje verovatno, dobijemo poverenje naroda, imaćemo nove ljude u vladi, imaćemo, verujem, i novu energiju. Tako je, konačno novi ljudi u vladi. A jedini način da dobijemo nove ljude u vladi su izbori. Dobro, možda nije jedini način, ali svakako najskuplji. A čekajte, šta se desilo sa starom, dobrom i kudikamo jeftinijom rekonstrukcijom? A da, to je pase, nije više i nove sezone, to je tako proleće leto 2013. A osim toga, rekonstrukcija ima rok trajanja samo do proleća 2018. Novim izborima dobijaš ministre koji su upotrebljivi sve do kraja mandata 2020. godine. Uz, naravno, pojedine koji i ne mogu da se pokvare, poput recimo gospodina Rasima Ljajića, koji što je stariji sve je bolji, a kao vino, jel? U stvari, možda više kao buđav sir. Da. Iako, evo, u našoj drugoj epizodi dajemo i drugi dobar razlog zašto se ide na vanredne izbore, uvek će se naći pojedine nabeđene veličine koje sede u svojim onim udobnim salonima, pored dvatrice u kaminu, puše svoje lule i kroz one monokle čitaju neke debele knjižuretine dok im se oko nogu mota doga koja se upravo uneredila na skupocenom persijskom tepihu. Intelektualci, turim vas. Rekli ste da nemate podršku elite u Srbiji i da vam je žao zbog toga. Rekao sam dela elite u Srbiji, da. Svi su oni koji drugačije misle, odnosno koji jednako misle i koji pripadaju toj inkviziciji, tom hramu visokoumnih ljudi. To sve visokoumni, mi smo svi botovi. Mi smo svi kreteni, ako smo završili više škole nego ti visokoumni ljudi.
iako smo ih završili sa boljim i većim uspehom nego ti visoko umni iz hrama inkvizitorskog. Dakle, a mi smo svi botovi i kreteni. Pa šta ima veze da li su članovi ili nisu članovi? Prošle nedelje su bili, pa evo ja vam kažem. Šta ima veze? To treba da bude sramota. Ja sam član Srpske napredne stranke i ponosim se time. Što ste vi bolji od mene što niste član? Ja ne mislim da ste bolji. Gospodine Vučiću, samo pitam. Ja ne mislim da ste bolji i ne mislim da je bilo ko od njih bot ili bilo šta, dobri mladi ljudi koji čekaju kakva im je budućnost. A botovi su oni koji prate gluposti koje slušaju svaku stranu. Pa i da su ti dobri mladi ljudi botovi, pa šta? Pa je sramota biti bot u 2016. godini. Molim vas. Svetska zdravstvena organizacija je nedavno izvanično skinula taj botizam sa liste bolesti. Niko od njih nije birao da postane bot. Tako su rođeni, pa šta sad da mu radiš? Uostalom, nisu ti botovi ovde od juče. To na ovim prostorima postoji od uvek. Pa evo, zahvaljujući čudima savremene tehnologije, uživo će nam se pravo iz davne 2004. godine uključiti jedan dobri, mladi čovek. Dobro večer, izvolite! Dobro večer, Nebojša iz Beograda. Želeo bih da glasam za predlog broj 7. Zato što sam uveren da gospodin Vučića Beograd nije tajna i da njegovo znanje i njegova energija, da kažem njegov graditeljski, rekao bih, potencijal su nova nada za sve Beograđane, pogotovo nas mlađe, i siguran sam da ćemo biti sjajan gradonačelnik. Hvala Nebojša, prijatno! Ko zna gde li je danas i šta radi mladi Nebojša iz Beograda? Jedan od prvih botova koji je skupio dovoljno smjelosti da se autuje, i to u živom programu, pred milionskim TV gledalištem. Da li je umeđu vremenu Nebojša završio školu? Možda čak doktorirao, zašto da ne? Javlja li se još u neke TV emisije ili možda u ovo moderno vreme ostavlja komentare po sajtovima? Veruje li još u ideali iz mladosti? Nebojša iz Beograda, ako ovo gledaš, znaj da su njegovo znanje, njegova energija i njegov graditeljski potencijal i dalje nada za sve Beograđane, pogotovo nas mlađe. Jagodina je prošle nedelje dobila atrakciju uzbudljiviju od akvaparka, spektakularniju od svetleće fontane, veću od žirafe, atrakciju jaču čak i od palme. I to što ne govori, i to što je od voska, nije bila prepreka da u Jagodini ruskog predsjednika dočekaju glamuroznije nego u Beogradu. Čak 2500 ljudi strpljivo je čekalo prijem kod Putina. Au. Pazite, ako je voštani Putin ispao kao voštani divac, voštani Đorđević ili voštani Danilović, je li ovaj pravi? Klima nam se, boga mi, vekovno prijateljstvo sa majkom Rusijom. Pa, znate za kletvu da Bog da ličio na svoju voštanu figuru u Jagodini? Ono što je urađeno sa figurom Vladimira Putina, mislim da je najbolje umetničko delo koje je ovde napravljeno i on u stvari najviše liči na originalnog čoveka čija figura je napravljena, pošto sam imao prilike da to vidim na slikama i to sam pokazao i ruskim zvaničnicima koji su bili veoma zadovoljni i oduševljeni jednom takvom idejom. Pa evo, i gospodinu Dačiću je očigledno laknulo i kao da je u neverici što figura stvarno liči na, kako reče, originalnog čoveka. Gospodin Palma je očigledno po prvi put uspeo da pronađe umetnike koji figure izrađuju na osnovu fotografije, a ne po sećanju, ili po nečijem opisu, ili po košmaru. Ljudi, ko je bre ovo uopšte? A, piše Ivo Andrić, okej. Glavna destinacija biće Beograd, ali Jagodinu nijedan Rus neće da zaobiđe. Ovde je njihov predsednik Putin izložen u muzeju, koga 90% građana Srbije ceni poštuje. Au, kad Rusi nagrnu u Jagodinu. Moj, ne samo Rusi, Srbi kad nagrnu. Stavite samo Putina u vitrinu ako najde predsjednik Nikolić. Izbalavit će ga celog. Kad ga vidi, ne može uopće se obuzdati.
I dobro, koliko je Rusa bilo na otvaranju Putina? Jesu nagrnuli? Ja sam poslao poziv ambasadoru i on mi je rekao da to u tradiciji ruskog naroda daleko bilo kao kad neko umre, da prisustvuju kada pozira i da vide isponad živog čoveka. Dobro. Dakle, pišemo nagrnulo nula Rusa. Očigledno u vekovno srpsko-rusko prijateljstvo ne ulazi i poznavanje običaja i tradicije ruskog naroda. Inače bi se valjda dobro razmislilo pre nego što se pozove ambasador da, daleko bilo, pozira pored... Ipak verujemo da će nam Rusi još dugo ostati braća, a preduslov za to verovatno je da Vladimir Putin, onaj pravi Putin od čelika, nikako ne sazna za Vladimira Putina Jagodinskog od Voska, daleko bilo. Ministar za vanredne situacije Velimir Ilić obišao je most na Obnici kraj Valjeva. Ili što bi on rekao, ono što stoji iznad reke i povezuje dve obale. Sad, kako istim tim građanima objasniti zbog čega premijer nijednom od 2012. nije došao u Valjevo? 30 puta je bio na Ubu, juče je bio u Rajkoviću i Ljigu, a Valjevo nula puta. Ne znam, zato što ga niste pozvali. Ja koliko znam, Vučića, on je svugde došao gde su ga pozvali. Ko treba da ga pozove? Pa, valjda, opštinsko rukovodstvo. Ja znam sigurno da premijer u kampanji će doći u Valjevo. Da, kad su bile elementne... Pa sad, danas je ovo zvalo. Mislim, došli ste ovo zvalo opštinsko rukovodstvo. Pa slušajte, ovo je kampanja. Za kampanju se ne zove. Molim vas, onaj koji poznaje srpsku tradiciju dobro zna da se u kampanju ne zove. Zove se samo prve godine. Posle nema šta da se zove. Imaš onaj izborni kalendaršić, pa lepo gledaš kad je crveno slovo. Lomi se kampanjski kolač, jede se kampanjsko žito, pije se u slavu Svetog Cenzusa, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha Cesin. A kad smo već kod Svevišnjeg, i gospodin Vučić će isto da dođe u Valjevo samo sutra. I šta uopšte da radiš u Valjevu kad nije kampanja? Nigde aktivista, nigde džabe hemijskih olovaka, nigde upaljača. Slično kao u Kraljevu, ali još gore. Izvini, Kraljevo. U ostalom, u svakom turističkom vodiču lepo stoji. New York posjeti u jesen, Rio u doba karnevala, u Valjevo se ide kad je kampanja. Mi smo u kampanji. Ja vas sad pitam, jeste u kampanji danas u Valjevu privatnim kolima, vladinim ili... Pa danas sam u polu kampanji, i privatno... A kojim kolima ste stili odgovorili? Da su kola bitne. Najbitnije zato što ih ja plaćam. Ja sam platila taj benzin. Pa ćete vi sigurno. Eto, neko se ovih dana sprema za polumaraton, a neko je već uveliko u polu kampanji. Koli će da nastupa na polu konvenciji, šako polumenta. Ali čini se da je i sam gospodin Ilić na neki način poluministar. Čujte, kad dođe do neke vanredne situacije, on je samo poluodgovoran. Za onu drugu polovinu odgovoran je, naravno, Bog. Dame i gospodo, hvala. Dame i gospodo, naš analitičar večeras po treći put u 24 minuta. Voja Žaneti! Vojo, čao. Ćao. Jagodina je dobila voštanog Putina. Koliko voska bi trebalo za voštanog palmu? Pa ja ne znam da Srbija ima toliko pčela. Ali ako nema, ja imam predlog, postoji biljni vosak, jedan zanimljiv, od, mislim, kako se ja sećam, da se zove karnauba i da se pravi od brazilske palme. I to je meni jako super, onako da se, kako da kažem, vosak od palme koristi za palmu od voska. Potpuno je, kemp je. Dobro, ministar Ilić oplemenio je, čusmo malo pre, politički vokabular terminom polukampanja. Šta je zapravo polukampanja? To kao neko kampanjuckanje ili... Pa to je kad pola ministar, pola službeni, pola stranački funkcioner bude pola na službenom putu, a pola u političkoj poseti pred izbore,
pa nešto od pola obećava za nešto što je do pola završio. Jasno, da. I tako, to meni podsjeća onako na pojam poluručak. Do pola tanjira supa, od pola pomfrit, pa šta pojedeš, pojedeš. Hvala. Zli jezici bi dodali da u polukampanji često učestvuje najviše polusvet, ali to su zli jezici. To su zli jezici. Ne, ne. Vučić... Ja bih se sa tim polusložio. Polusložio, da. Vučić godinama nije bio u Valjevu, ali evo čujemo, doći će sigurno tokom kampanje. Pa šta je u Valjevu toliko privlačno tokom kampanje? Mislim, zalazak sunca iza bilborda, kapi kiše po straničkom štandu, ocija i mesečine na plakatu lidera. E pa, gospodine Kesiću, nemojte zaboraviti, recimo, na primer, očajnički vapaj praznih zidova za polupismenim grafitima. Onda jedan histerični urlik praznih parking mesta za stranačkim autobusima pre izbora, pre ovoga izbornog mitinga. Ima tu svašta. Ali, ne znam, ja mislim da bi bilo pametno da postoji udruženje Savez gradova koje još nije posetio Vučić. Da se oni lepo organizuju i ujedan da bome, da upute onako zvaničnu molbu. Pa ako on baš ne bude došao, mogu oni da njega posete. Bilo je to, čini mi se, su Čačani svojevremeno posetili Miloševića tokom 5. oktobra. Pa sad ne znam, baš ne prizivam, ali... Bože moj. Dobro. Šta misliš, kakva je sudbina ovog mladog Nebojše iz Beograda, koji je pre 10 godina... koji je... Kao što smo čuli, pre 10 godina verovao da su Vučićevo znanje, energija i njegov graditeljski potencijal nada za sve Beograđane, pogotovo nas mlađe. Pa ja se nadam da on nije danas toliko prilježan u svom poslu kao što je bio tada. Jer ako jeste, vi i ja, gospodine Kesiću, ćemo posle ove emisije davati umjesto utiska nedelja otisak prsta. Premijer je najavio da ćemo, ukoliko ponovo osvoje vlast, videti nove ljude u vladi. Pa šta možemo očekivati od novog Sertića, novog Verbića, novih Vulina i ekipe? Šta ja znam, možda naprave novog Vučića, mislim. No, to moguće. Pa probaju. Od čega te da? Pa od sebe, od čega bi. Dobro, Miroslav Lazanski na listi... Ali, znaš što je interesantno još? Ja ne razlikujem te ljude koji su ministri u poslednjih 10-15 godina. Ja bih primenio recept kao košarkaški klubovi. Ja bih pozvao Crnce. Jer je to dobar način da razlikuješ ovog novog ministra od onog starog. I recimo, tih Crnaca ja bih tu biro. Znaš, ja bih recimo zvao Maore, oni su isto Crnci, a Maori su dobri da hapse Paore. Pa to je sjajno. Meni to genijalno. Dobro, očekujem uskoro i Crnce. Možda i žute ljude? Pa da, ali oni moraju prvo da popiju vodu sa reke Morave. Da, to je već proces. Miroslav Lazanski na listi SNS-a, da li je to iznenađenje za tebe i zašto je neprijatno? Pa i pored onoga što mi prvo pada na pamet, meni je to prijatno iznenađenje. Jer ja odavno očekujem da se u politici pojave ljudi koji se razumeju na oružanje sa nadom da će ga upotrebiti u toj istoj politici. Jeli, na onaj način na koji želimo mi koji se u politiku ne mešamo i ne razumemo. U skladu sa tim, može li gospodin Lazanski napraviti pravi bum? Pa mogao bi, ali bi bilo lepo da on ne bude jedina žrtva. Sviđa mi se to. Mislim, figurativno, naravno. Da, i na kraju idemo brzinski na predloge slogana Voje Žanetića, vreme sad. SPS. Da Ivica ne ode u Maricu. Tadić i Čeda. I niko nije ostao ispod 5%. Demokratska stranka. Požuteće listić beli. Radikali? Delije iz Haške ćelije. DSS Dveri? Tvoj glas za Ruse i nas. Dobro. I na kraju, ali ne i najmanje bitno, SNS? Severnom Korejom do Zapadne Evrope.
izvrstan kao i uvek, na kraju ekskluzivno. Čujem da se nešto novo sprema u genijalnoj kuhinji Voja Žanetić, Dragoljub Ljubičić. Mičko, da li je to tačno? Tačno je, mi imamo nameru da tamo negde, kad se završe ovi izbori, ako ikad, da imamo jednu predstavu koju nastupamo nas dvojica. Napisali smo je, održavamo trenutno probe, i to je predstava u kojoj ću ja intervjuisati 7 likova koje glumi Mičko. I sve to će se dešavati na proslavi godišnjice izlaženja lista Dno, što je skraćenica za dnevne novine i oglasi. Očekujemo vas tim povodom kad se desi ponovo u našem studiju. Dame i gospodo, veliki prijatelj 24 minuta, Voja Žanetić. U nastavku emisije gledat ćete čega ima u Hrvatskoj, a nema u Srbiji. Cenzure. Zašto je ukinut satirični montirani proces? Ta divna stvorenja večeras vam predstavljamo žuto jato Demokratske stranke. Uživo u našem studiju Ljudi i senke, scenaristi ove emisije, ekipa Newsneta predstavlja svoju fantastičnu knjigu Prava istorija sveta, ali pre toga. Svi ti koji pripadaju toj inkviziciji, tom hramu visokoumnih ljudi koji ne vole reklame, a mi smo svi ovde botovi kreteni što volimo reklame, a oni su u hramu inkvizitorskom. Pa šta ako puštamo reklame? Treba mi bude sramota što puštam reklame. Ja se ponosim time što puštam reklame. Što ste vi bolji od mene što ne puštate reklame? Svi dobri mladi ljudi vole reklame. U vremenu u kome nemamo baš mnogo razloga za slavlje, malo radosti donosi nam svaka pobjeda nad Hrvatima. A da se ne lažemo, u svemu ih pobeđujemo. U košarci, u tenisu, u vaterpolu, u fudbalu, dobro, na Soniju. Pa zašto ne reći i u onome što nam je svima najvažnije, u Severini. Prošle nedelje... Dobro! Prošle nedelje zabeležili smo još jedan trijumf za koji nismo ni bili svesni dok nam ga nije otkrio jedan čovek. Dakle, vi radite šta hoćete, kako hoćete, na načine koji hoćete. Vaše pravo, ponosan što to pravo imate u Srbiji, potpuno zagarantovano, jer sam video neki u našem okruženju imali su jednu emisiju satiričnog tipa, tipa Ivana Ivanovića ili Zorana Kesića. Posle te prve emisije više emisije ne. U Srbiji, kao što vidite, godinama koliko hoćete takvih emisija na nedeljnom nivou, i to valjda govori, govorimo o zemljama Evropske unije. Tako da mi se čini da to dobro govori o našoj zemlji. Tako je. Volim vas dok u okruženju rukama cenzurišu emisije, a Srbin satiričnom viljuškicom boc, i to na nedeljnom nivou. Satira je u ostalom uvek bila odraz medijske slobode, čak i u Slobino vreme. Premijer Vučić ovde konkretno govori o ukidanju emisije Montirani proces na Hrvatskoj radioteleviziji, koju uređuju naše kolege sa portala News Bar. Taj News Bar, to vam je nešto kao naš Newsnet, samo što nije smešan, a Montirani proces je nešto kao 24 minuta, samo što više ne postoji. Večer, dame i gospodo, i oni koji mogu birati između toga, dobrodošli u Montirani proces. Ovu epizodu vam donosi Nikola Tesla. Nikola Tesla. Što bi tek napravio da sam bio Hrvat? Da, da, svi žalimo. Sada bi bili barem 100 godina napredniji. Na vezi imamo našeg dragog kolegu iz News Bara, doskora i iz Montiranog procesa, direktno iz Zagreba, Borna Sor. Borna, dobroveče, da li se čujemo? Da, čujemo se, lijep pozdrav. Borna, Hrt je skinuo vašu emisiju pod obrazloženjem da raspiruje versku, nacionalnu i drugu netrpeljivost. Pa kad je to bio problem u Hrvatskoj? Kad se šalite, zato je to problem. Ako ozbiljno mislite, onda je to u redu, ali ako se šalite, to onda problem, jer šalite se iz tako ozbiljnih stvari. Nismo mi Srbi da to radimo. Dobro.
Naš premijer Aleksandar Vučić istakao je da, za razliku od Hrvatske, gde je ukinuta satirična emisija, u Srbiji se, evo, satiremo od satire. Da li vam je drago što ste na neki način doprineli ovom veličanstvenom trijumfu slobode medija u Srbiji nad slobodom medija u Hrvatskoj? Da, ne, naravno, naravno. Svaka pobjeda Srbije je velika pobjeda za satiričare, općenito, a i Hrvatske, tako da sve naše pobjede su uvijek veliki plus. Ali ja iskreno mislim da nije to toliko veličanstvena pobjeda vaša, zato jer sam shvatio da se kod vas smije šaliti iz ozbiljnih tema, ali da se sve manje i manje može biti iskren oko tih ozbiljnih tema. Toliko je suludo da je čak i Vojislav Šešelj se požalio na cenzuru. Dakle, to je besmisleno. To je apsurdno, to je kao da se Džingis Khan išao žaliti na ratne zločine. Vojislava Šešelja. Borna, među nama, kolege smo, čime ste tačno prevršili meru, čisto da znamo da se i nama ne omakne? Da, dakle, javno to vi smijete reći u srpskom eteru, da neće bipat, da ljudi čuju, s ustašama. Da, da, nema zvancije s ustašama, zato jer to kod nas, to se smatra gorim od antisemitizma. Zato jer, barem su, evo, Židovi dobili svoju državu, za razliku od ustaša, tako da ismijavanje ljudi bez zemlje, to morate biti gamat kao mi da ih napadate. I na kraju, da li će vam ovo biti nauk da ne kradete koncept emisije od nas? Koji smo ukrali koncept emisije od Amerikanaca? Da, vidite, to nije krađa. Dakle, to je naknada. Zato jer se i ti, Zorane, šepuriš sa kravatom okolo i Amerikanci se šepure sa kravatama cijelo vreme. I John Stewart, i John Oliver, i Stephen Colbert. Niko nam ništa nije ni javio, ni pito, ni zamolio. Bilo bi zgodno ako bi ti mene zamolio. Molim te. Može. Hvala. Mi da si možda prva osoba van granice koja je dobila službenu pravo od hrvatskog naroda, poslušni certifikat. Tako da od sada slobodno ovo nosi, a mi ćemo se dalje truditi kopirati vaše dobre koncepte. Jer mislim, ako je dobro, onda treba ukrasiti. Hvala Borna, puno sreće i pozdravljamo vas tradicionalnim pozdravom za satiru Spremni. Tako je, i mi odgovaramo tradicionalnim ovim pokličem Smrt satiri, sloboda medijima. Hvala lepo, a mi smo ovde za lonac Spremni i to za srpski izborni lonac. U takozvani žuti čor buljak ide jedna prepečena vojvođanska šnicla. Najbolje pržiti na štrandu, na brionima ili zašto da ne u solarijumu. Zatim ide začinsko bilje sa vračarskog pašnjaka. Potom ubacujemo 2 deci slane bodrumske. Evo ga. Jedan narcis, a on više ne ide. Zatim testenine, pa ni one više ne idu. I to je izašlo iz lonca. Naše bake ubacivale su i koštunjave plodove, ali odavno već ni koštunica ne ide. I konačno dosta limunovog soka da sve to dobije lepu, žutu nijansu. Evo, pazite da ovaj žučpajc tokom kuvanja da se ne raspadne na nekoliko manjih bezukosnih i nejestivnih splačina i to vam je to. U našoj rubrici Ta divna stvorenja predstavljamo vam vrstu Demokratska stranka. Vrsta rado je ulazila u simbiozu sa srodnim grupama, pokušavajući da preriju oslobodi od najezde crvenih skakavaca, koji su nam pojeli godine. Borba alfa mužjaka za prevlast često dovodi do raspada žutog krda i formiranja više manjih stada. Istorijsko pomirenje dve suprotstavljene vrste, žutog krda i crvenog stada, dovelo je do njihove kratkotrajne dominacije u preriji. Posle masovnog trovanja belim listićima, žuto krdo značajno slabi i gubi prevlast u tajgi. Najlepši primjerak neposredno u oči šumskih izbora napušta žuti obor i odlazi u neki drugi film, verovatno poslednju oazu.
Nakon odlaska crvenog stada na novo, naprednije pojilo, žuto jato počinje da se osipa. Riđodlaki mužjak, nakon što je oglodao sve platane u tundri, podiže džinovsku branu na Adi. Da, u pitanju je dabar. Raslojavanje vrste se nastavlja. Neke jedinke odlaze u levo, neke se vraćaju pod vodu, a neke migriraju tamo u službeni glasnik. Ova vrsta trenutno dominira u pokrajinskom rezervatu i uzda se da će uspeti da odbrani teritoriju od napada agresivnih vrsta. U poslednje vreme jedinke ove vrste često borave u senci, iako alfagariju mnogo više odgovara sunčanje. Kao što smo videli, Palma je otkrio Putina, Vučić je nedavno otkrio Pekića, a ja večeras, u skladu sa mogućnostima, predizborna su vremena, šta da radimo, otkriva ko šta ima. Evo, svečano, u pratnji muzike, pustite sad malo, otkrivam scenariste naše emisije i autore knjige Prava istorija sveta. Dame i gospodo, čast mi je da predstavim... Newsnet! Dobro večer, gospodo. Vaša knjiga Prava istorija sveta hit je u knjižarama širom Srbije. Na listi najprodavanijih izdanja Lagune nalazite se na visokom trećem mestu, ispod Jelene Bačić-Alimpić i Dragana Velikića. Kako tumačite takav uspeh s obzirom da nemate dva prezimena i niste dobili ni novu nagradu? Pa, mi pišemo neku kolumnu za Nin i stigli smo otprilike do 100, tako da se nadamo da će to da bude dovoljno bar za pola Ninove nagrade. Da, ali mislim, pazi, kad smo kod prezimena, okej, nemamo dva prezimena, ali kako je knjigu pisalo 8 autora, imamo 8 prezimena. Pa i to valjda utiče malo na tiraž. Pa i mnogi ne znaju da je radni naziv naše knjige u početku bio, bilo je to ovako. Međutim, smo saznali da je jedna spisateljica, odnosno naša koleginica, istoričarka, isti imala naziv knjige, pa smo onda se odlučili za ovaj drugi. Mada dođemo na isto, Prava istorija sveta, ali bilo je to ovako. Uvek ovako odgovarate. Da, uvek. Na portalu Newsnet bavite se prvenstveno vašim njuzovskom verzijom, prilično izvitoperenom verzijom, moram priznati, događaja aktuelnih. Otkud uopšte ovaj izlet u istoriju? Pa mi smo dosta uživali dok smo pisali o istoriji, pre svega zbog toga što su akteri događaja kojima smo pisali baš lake mete, pošto niko od njih više nije živ, tako da smo mogli na taj račun se šaliti. Ne možda udariš. To je baš super onako to što mislim nisu živi, jer sa ovim sada akterima o kojima pišemo na sajtu, pa ne, stvarno. Ovi sada akteri, imamo problema s njima, zato što nisu, jel tako, mrtvi. Ono drugo. Mrtvi, da. I onda se žale, prete nam, ne znam, šalju poruke neke preteće, pa onda, ne znam, zvone na vrata, pa pobegnu, ostave onu kesu, zapale. Mi moramo da izađemo, da gasimo to i onda... Prilikom pisanja scenarija za ovu epizodu insistirali ste na dva minuta, tako su rekli, za čitanje najsmešnijih naslova iz vaše knjige. Nema problema. Vaših 30 sekundi kreće sad. Diogen uzeo kredit za veće bure. Kredit, da. 1879. godina, koridor 10 još nije završen. Slavljena Halkidikiju, car Dušan oslobodio srpske gradove, Hanioti, Pekohori, Polikrona. Ovo je jedna vest iz perioda inkvizicije. Savet, 7 novih poza za mučenje koje će ga dovesti do ludila. To moja žena pisala. Imamo i servisne informacije. Kraj bronzanog doba predviđen za utorak u 17 časova. Tad igram basket. Sad malo naše istorije, majka 8 Jugovića ponovo trudna. Fanovi dopinga organizovali Tour de France. To nije tačno, nikad u životu nisam organizovao Tour de France. I još jedna iz naše istorije, poslednje reči slavnog režisera, Stevan Sremac, ne dajte nekoj budali da me režira. Idemo...
Idemo par vekova u prošlost, jedna vest iz Starog Rima, Cezar napravio sjajnu salatu. Još jedna vest iz davne prošlosti, Srbi i Albanci došli jedni pre drugih na Kosovo. A Srbi prvi otišli? Hvala lepo. Dobro, idemo dalje. Gde smo stali? Da, da. I vi i ja znamo da Zoran Kesić baš i nije neki voditelj i da bi... Ko je opisao? Da. Da li ćete pisati novu knjigu i zašto ne? Pa mi smo imali ideju da pišemo novu knjigu, ali... Počeli smo da radimo sa jednim voditeljem koji je zahtevao da se ugovor stavi klauzula da ne možemo da pišemo novu knjigu u narednih 5 godina, tako da... Da vi znate koliko sam propatio zbog završetka njihove knjige, ne biste uakali. I na kraju, gospodo, evo, prvi put ste u ulozi gostiju u rođenoj emisiji. Iako je za uspeh 24 minuta zaslužan ceo... Zaista, naš kolektiv. Uglavnom, svu slavu dobijam ja. Surov, život je ponekad surov i nepravedan. Mi smo 73 epizode proveli tamo u mrklom mraku iza kamera i niko živi ne zna ko smo i šta smo. I to se najbolje vidi kad putujemo s tobom po Srbiji. Pa ne znam, ljudi čekaju pola sata u redu da se s tobom slikaju, a nama priđe jedan i sažaljenje. Kao, ajde, čisto slikamo. Mada, ne znam koliko si isprtio sad u Surdulici, je meni prišao jedan čovjek da se slika sa mnom i ja se oduševio. On kaže, care, super su ti one kolumne, rekao, koje kolumne, pa ono što piše za Danas, za Nedeljnik, za N1, za Panerotiku, rekao, čekaj, to je Draža Petrović, to nisam ja, tako da je on obrisao sliku. Marko Dražić, popularni Draža. Draga gospodo, ne bi bilo lepo da vas i po imence ne predstavimo. Dakle, sem što ste vi Newsnet, vi ste i Marko Dražić. Vi ste Viktor Marković. Vi ste Miroslav Ujević. Vi ste Nenad Milosavljević. I vi ste Darko Crnogorac Soko Sokolović. Gospodo, hvala što ste sa onog mesta gde obično sedite tokom snimanja došli 5 metara ovde na ovo ovde mesto. Poštovani gledalci, prava istorija sveta. Knjiga je koja je inteligentna, kreativna, duhovita, gospodska i lepo vaspitana, sa pravom merom neophodne blesavosti. Zapravo, knjiga je baš onakva kakvi su moji prijatelji iz Newsneta. I svaka poštena kuća u Srbiji trebala bi da ima ovo delo. Dame i gospodo, Newsnet. Dragi prijatelji, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se sledeće nedelje i... Čekaj bre, kako je sad ovo šoljuckanje? Šta je ovo neka polušolja?